и подрасима люди. Добро дошли в новую эпизоду. Данас люди радмо. 5 питања. Одговоре са Иваном. Зашто 5? Зато што никад ниша радија питања, него сам се само бача на кетеа и тако те ствари. Али овог пута радимо питања. 5 pitanja odgovore sa Ivanom. Pa ljudi, ajde da počnemo. Tozo Vladović pita, koliko imaš prsti na nogama? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ja ih ljudi imam 10, tako da... 5 plus 5, 10. Kao što je te ljudi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 ljudi. Pa ajde da počnemo na drugo pitanje. Ovaj Hararović to Lodor pita. Kako se osjećaš u GTA 5? Najbolje na svitu! Još 2 pitanja. Tozo Mrotović pita, kad ćeš snimat Minecraft u snimanju? Ne znam, nije. Idemo na... U biti snimat ću možda preko sutra, a ja preko sutra, tamo negdje. Snimat ću sutra, tako da... Ali sutra idem, ja ne preko sutra, ja. Okej, snimat ću preko sutra. Da, preko sutra ću opet biti. Ljudi, snimat ću kad se vratim za 10 dana od tih stvari. Ljudi, htio sam reći da me pozdravite i ljudi, nastavljamo na prvo pitanje. Doro Fraković pita. Kako ti GTA 5 ide? Najbolje! I ljudi, to je to za epizode nas da svidla. Ako je, oba zostavite like. A mi se vidimo sljedeće.